Na nama je danas da svi mi koji smo dužni toj ćirilici, jer smo je možda skrajnuli negde, postavili u neku pozadinu, da u njoj u stvari vidimo našu snagu i da se kroz nju i dalje definišemo u ovom vremenu, jer činjenica je da nas stranci po njoj prepoznaju. Mi kao škola koja je jedna od najstarijih škola u ovom delu Balkana, osetili smo potrebu da naravno krenemo u susret ovom danu. S obzirom da smo radili međupredmetno, interdisciplinarno i napravili smo multimedijalne radionice, mali jedan projekat u kojem smo učestvovali kolega Ljubomir Nikolov, profesor likovne kulture, kolega Ivan Vasić, profesor informatike i računarstva i ja. Počeli smo od beseda ćirilicu i napravili smo dve radionice. Jedna je radionica kaligrafije, jer smo hteli da povežemo na nekakav način to staro u ćirilici, kaligrafski zapis, kaligrafski lik ćirilice, i na drugoj strani da pogledamo u budućnost ćirilice, to je virtualna ćirilica. Kolega Ivan Vasić je sa svojim učenicima petog razreda napravio jedan program u kojem svako od posetilaca je mogao da napravi svoj virtualni lik ćiriličkog oblika slova onako kako njega ćirilica prepoznaje u tom virtualnom svetu.